Stevane, da, znala sam trebao danas da dođem kod tebe. Zar zaista da ponesem svoju pižamu? Ali nisam još ni pitao mamu. Čekaj, pitaću je da li mogu da prespam kod tebe. Da, ne brini, ja ću je ovoga puta pitati. Ne, moraš ti da je pitaš, ja ću to uraditi, sačekaj samo. Mama, gdje si? Tata, da li si video mamu? Hoću da je pitam da li mogu kod Stevana prespavam. Da li možeš ti to da mi dozvoliš? Ne, nema šanse. Ako ti to dopustim, tvoja mama će se raspravljati sa mnom. Tvoja mama će odlučiti da li smeš da prespaš ili ne. Stevane, ostaje na vezi. Ne, nije još ništa rekla. Sačekaj, moram da je potražim. Hej, mama, da li možda spavaš? Mama? Jao, gde li je? Nije izašla iz kuće. Rekla bi nam je da je izašla. Mama, možda je u Aninoj sobi. Mama, možda ovde odmara. Mama, Ana? Ar da, Ana, danas nije ni ovde. Stevane, nemam dobru vest. Ne, nisam je ponašao. Nisam je još našao. Ostaje na vezi. Hej, Ema, šta radiš u mojoj sobi? I na mom skateboardu? Ma, nije ni bitno. Da li si videla mamu? Hej, Stefne, ja već satima ovde sedim i čekam mamu. Rekla da će doći, ali nema je. Pa onda ću je dalje tražiti, a ti siđi sa mog skateboarda i odmah. Stevane, nazvat ću te kasnije. Ne znam da li smijem. Nisam je još pronašao. Prestani da plačeš. Jao, ponovo plače. Zaista se pitam gde je mama i šta je Hallo, radi. ich bin Mama Vogel, Zdravo, also ja Claudia sam Mama Vogel und Jovanović. ich spiele heute Fortnite. Ich habe die letzten Jovanović. Tage das Fortnite. wirklich, wie sagt man, durchgezockt, wie dem auch sei. Heute entkomme ich aus dem iPhone. Klingt komisch, ist aber so. Ja, da čekam da vidim ich šta me bin ovde mal se gespannt, was mich očekuje. hier so erwartet, Nekoliko aber stvari već einige znam. Sachen kenne ich ja schon von Fortnite. Vielleicht sind hier ja ein paar Možda Fallen su oder so. ovde Die haben ja stare echt einige zamke. Leben Ko gekostet me je in den anderen koštalo Levin, die nekoliko ich života gespielt habe. dosad? Wow, jetzt habe ich Wow, so ima ledene Eisklötze an bombe den na Beinen. nogama. Och, Jao, nee. Mile. Naja, Neko manchmal habe ich nema nicht so viel koliko Glück da sreće. drin, aber wie Ja, gesagt, ich habe kaže schon ein se bisschen čekaj. geübt, aber Ja, ein sam Profi je bin ich noch vedela. nicht. Pa Dafür muss nisam ich još noch ein bisschen profesionalna. weiterüben. Och, Pa schon nisam wieder još dieselbe Stelle. profesionalna. Jao, Und ponovno alle isto guten Dinge mesto. sind I drei. Schaffe treći ich's jetzt? pokušaj. Da ću Yes. uspeti? Yes. Hey, das Ovo läuft ja teče hier bez problema. wie am Schnürchen, wollte Jao, ich ne. gerade sagen. Jao, Tut ne. mir leid, Leute. Ne Ich bi sollte smjela sie ovo da mi wirklich se nicht desi. entmutigen lassen, aber Ali ovakva so ein igrica, Spiel, koš, das to kostet dosta einen echt živaca. den letzten I Nerv. moja deca. Wie meine I Kinder, one. die Mi kosten mich kidaju manchmal auch živce. den letzten Nerv. So, ich hab's Uspela geschafft. sam sad. Stigla sam Checkpoint do erreicht. kontrolne tačke. Und ich I versuche sad jetzt ću mal ein bisschen was zu pokušati zerstören. nešto da Nein, das razbijem. funktioniert Ne, nicht. to ne Ah, funkcioniše. ich habe die Pa Eisblöcke an meinen super, Füßen više nemam verloren. ledene Sehr blokove na gut. nogama. Und Yes. yes. Pa Na dobro. gut. Und Nastavljam weiter dalje. geht's. I hop. Pa Hey, super. das klappt ja ganz Ovo gut. odlično funkcioniše. Und nicht wieder von Ne diesen sam Blöcken ponovo da se runterrutschen okrznem. oder zu kurz I slabo springen. da skočim. Jetzt kommt noch ein I weiter još jedan Sprung skok. und yes, I ab super. zum nächsten Dolazim Checkpoint do und sledeće weiter geht's. kontrolne tačke. Mann, oh Mann, ich bin jetzt schon Jao, koliko sam se schweißgebadet. Das uznojila. sind diese Fallen, von denen ich Ovo su one gesprochen habe. zamke o Oh, die kojima haben sam mich echt govorila. schon ganz schön viele Izgubila Leben sam und Nerven znači mnogo gekostet. života i Ständig živaca wurde zbog ich da ovog in diese zamke. Stacheln da Stala se reingedrückt. nabodem na Muss die žilcima. auslösen, dann Morate Schritt prvo, zurück und dann nihajte weiter. vrata, Und zatim dann dijete korak ist es unazad. quasi wirklich I wie onda mit einer možete da rastete Zeitschaltuhr. dalje. Baš je Wenn es nach mir zbunilo. gehen würde, könnte ich Kad die bi se Teile ja einfach mit pitala, meiner ja bih razbila Axt hier žiljke kaputt schlagen. mojom Nein, das sekirom. ist nicht Pa to vorgesehen onda vom nije Spiel. moguće. Stattdessen muss ich Moram hier so umjesto ein bisschen toga da idemo rumtänzeln. Das napred, sieht nazad. echt witzig To aus. zaista Und es presmišno läuft ganz izgleda. gut, Claudia. To baš Nimm dobro mich in radim. Acht vor den Morate Stacheln. računa da se Siehste? ne nabodem. I Und onda dann sam habe ich es uspela. geschafft, glaube ich. Nächster Sljedeći Checkpoint. checkpoint. Super. Jelena, končno, pa gde si bila? Da li si izlazila iz kuće? Ne, nisam izlazila. Bila sam samo u garaži. Tamo je totalni haos. Morala sam da počistim malo. Pa dobro, ali ja sam će garažu koja sam spremio pre 2-3 dana. Da li sam ponovno napravio lom? Samo da se osvježim malo i onda moram da nastavim s igricom. Moram da uspijem da pobegnem. I ova igrica, postajem već zavisna. Već 2-3 dana igram igricu. Nikako da prestanem. Mama, konačno sam te pronašla. Gde si bila? Možemo li da počnemo s igranjem? Ema, zar sada? To mi ne odgovara. Pa naravno da sada. Ja ću da budem vaspitačica, a ti dete. Ema, zar moramo? Izgubit ću vreme. Pre nego što legneš da spavaš, lepo ćemo se poigrati. To radi deca u vrtiću. Ema, zar ne mogu odmah da legnem? Da što pre završim ovu igru? Ne, mama. Moraš prvo da se izmoriš. Prvo ćeš se igrati i od toga ti se prespavati. Ema, žao mi je. A zar ne možemo sutra da nastavimo s igram? Mislim, ili neka posle sada? Ali šta može da bude toliko važno kao popodneva dremka? To je najbitnija stvar. Kada spavaš, rasteš. Dobro, Edu. Ako to ne uradim, nećemo staviti na miru. Evo, poigrala sam se i sada mi se prespavalo i legla sam da spavam. Da je to to? Ne, nimalo. Ja, imam sada pauzu od pola sata i spiću kafu, a ti moraš za to vreme da spavaš. He, mama, končno sam te našao. Htjela sam te pitam da li mogu kod Stevana prespavam. To nije moguće. Spava. Jone, da se to igrate? Koliko će dugo trajati? Još pola sata. I onda će njeni roditelji da dođu po nju i onda možda je pitaš. Pa dobro, pravila su pravila i moraju da se ispoštuju. Doći ću za pola sata. Jao, inače uvek prekine njenu igru, a sad ne, mogu je da me spasi.
Stefane, probudi se, dete. Šta sad da radimo? Morat će ponovo se igra. Ema, mislim da smo se dosta igrale. Moram da obavim neke poslove za odrasle. Ali mama, rekli smo da ćemo se igrati sad vremena. Još nismo završile. Ema, sada ne želim sa tobom se igram. Ja sam odrasla osoba, ne mogu stalno da se igram. Ja nešto da obavim. Mama, tako si zlobna. Samo sam htjela se igram sa tobom. Zato što si ti moja mama, idem sa kod tate. Ema, nisam to tako mislila. Ma nema veze, sad ću nastaviti sa Fortnite. Mama, da li si završila svoju dremku? Htio sam te pitam da li mogu da prespavam kod Stevana. Radi što hođeš, ostavi me na miru. Super, moram onda samo još da uzmem svoj tablet. I onda idem kod Stevana. Hvala ti, mama. Šta, tablet? Ne može. Pa naravno, želimo da igramo Roblox i tako. Ne može. Mama, možda na laptopu da odgledaš video snimke. Ne razumem, tablet je moj. Stefane, tablet mora da ostane ovdje. Moram nešto važno da odradim. Moju poresku prijavu. To moram. Šta sam to htjela, Arda? Da uzmiješ vodu i onda idem u garažu. Ja, Zlato, šta je s Emom? Zar ne možeš sa njom da porazgovaraš? Ne želim, tata. Pusti je. Ona ne želi. Nisam joj dovoljno bitna. Ema, nisam to tako mislila. Iskreno mi je žao. Možeš li mi oprostiti? Mogu da te oprostim, ali morat ćeš da me odvedeš na igralište. Bez Stefana, u redu? Pa to je sjajna ideja. Stefan će otići kod svog druga, a mi ćemo zajedno otići na igralište. Možemo poslije da jedemo i sladoled. Provećemo zajedno dan. Ne, ja ću ostati kod kuće. Biću onda sasvim sama. Vidiš li, tata? Ovo mi sam ti pričala. Ona ne želi ništa da preuzme sa nama. Znaš šta? Sačekat ćemo malo. Možda mami sada nije dobro. Ovo je pomalo čudno. Šta je dan sa Jelnom? Ne mogu sad da se vratim u garažu. Tamo bi me sigurno potražili. Ostat ću ovdje, diram. Stefane, da li si ti nešto rekao svojoj majci? Šta radiš ovdje? Pa tražim svoj tablet. Želim da ga ponesem. Šta će mami moj tablet? Treba da odradi nekakvu poresku prijavu? Mama ne želi ništa sa nama da radi već celoga dana. Mama, možemo li ponovo da popričamo o tome? Mogu li da ponesem tablet? Stefane, šta ti radiš ovdje? Ja kako ovo dogasim? Šta radiš to? Ovo mi liči na poresku prijavu. Ti igraš Fortnite? Pa nisam znao. Šta je ovo? O, to je iPhone. Bekstvo iz iPhone-a. To je super. Da li si već uspjela? Ne, to nije Fortnite. Nikad ne bih igrala Fortnite. Ja sam tvoja mama. Šta to čujem, Jelna? Ti imaš dovoljno godina. Možeš da igraš šta god želiš, ali za Fortnite? Šta, mama? Me zbog ove igrice otkačila? Pa to je strašno. Da, ja igram Fortnite. Već 2-3 dana. Ne mogu da prestanem. Šta se sa mnom dešava? Ne mogu da stanem. Jelna, Zlato, svi smo to već prošli. I ja sam se tako osjećao kad sam igrao Minecraft. Mama, veruj mi, kada je reč o igricama, onda sam pravi ekspert. Znam kako je to kad postaneš zavistan. Doživjela sam to kad sam igrao Roblox, Minecraft i Fortnite. Ali ovo nije moguće. Ne želim da igram ovu igricu, ali jednostavno moram. Ja sam je Stefanu zabranila, a sad je sama igram. Ja, ko bi to rekao? Moja mama je postala zavisna od Fortnite. A ti samo igraš ovaj kreativni mod, ja također. Možemo zajedno si igramo. Tako li je, Stefane? Nekada si igrao sa mnom igrice, a sad hoćeš sa mamom? Hvala ti. Ne moram da igram. Ne želim više. Stefane, uzmi svoj tablet. Tako je bolje. Ovo je prva pametna stvar koju sam ikada čuo od mame. Stefane, uzmi svoj tablet. I to sam upravo uradio. Ne razumijem kako je moglo to da mi se desi. Odgledala sam samo jedan video snimak i on sam htjela samo to da igram. Jelena, Zlato, razumijem te. Kažem ti, i meni se isto to desilo sa Minecraft. Jedan sam odgledao video snimak, pa zatim još jednom i onda sam htio da je kupim. Jao, pa vi ste pravi amateri. Kada je reč o takvim stvarima, trebali biste mene da pitate. Stefane, možda je najbolje da odmah izbrišeš Fortnite u potpunosti. Mama, uradit ću nešto još lakše. Stavit ću igricu u neki folder gdje ne možeš da je pronađeš. Zašto bi trebao da izbrišem? Ne sam ja da si igram, samo zato što ti ne smiješ da si igraš. Nikola, žao mi je, posljednje 2-3 dana nisam bila pri sebi, samo sam mislila na Fortnite. Jel, ne brini, mogla bi da se izvineš Emi.